Psalam 51. Horovođi. Davidov psalam. Kada mu je nakon posete Vicaveji došao prorok Natan. Po milosti svojoj Bože smiluj mi se. Po golemom milosrđu svome obriši mi prestupe. Od krivice moje operi me sasvim i od greha moga očisti me. Prestupa sam svojih svestan. Predavnom je greh moj neprestano. Tebi, tebi samom zgrešio sam. U očima tvojim zlo sam učinio. Zato si pravedan kada progovoriš i čist kada sudiš. Gle, u krivicu sam se i rodio i u grehu začela me moja majka. Gle, mila ti je istina u srcu, u nutrini učiš me mudrosti. Očisti me izopom da čist budem. Operi me da od snega belji budem. Veselje i radost mi daj da slušam. Nek se obraduju kosti koje si smrskao. Sakri lice svoje od greha mojih. Sve krivice moje ti očisti. Čisto srce stvori meni, Bože. U nutrini mojoj postojan duh obnovi. Od sebe me ne odbacuj i od mene ne uzimaj svoga duha svetog. Radost svog spasenja obnovi u meni i duhom vojnim ti mene obodri. Tvojim putevima naučit ću prestupnike i grešnici tebi će se vratiti. Od krvoprolića me oslobodi. Bože, Bože, spasitelju moj, o, klicat će moj jezik, o, pravednosti tvoje. Gospode, usne mi otvori, i usta će moja slavu tvoju da javljaju, jer ti žrtvu ne želiš, jer ja bih je prineo. Ne mili ti se svespalnica, Bogu je žrtva duh potrešen, potrešeno i skrhano srce ti ne prezri Bože. Naklonošću svojom čini dobro Sionu, sazidaj zidine Jerusalimu, tada ćeš se zaželeti pravednih žrtava, svespalnice i paljenih žrtava, tada će ti na žrtveniku prineti bikove.